Ukoliko su kamere ok, dobroveče i dobrodošli na konferenciju za medije posle duela Crvene zvezde i Partizana. Pred vama je šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Dejan Stanković, koga ću zamoliti da iznese svoje utiske sa meča. Izvolite. Dobro večer svima. Kada se jedan derbi završi 0-0, nije baš popularno, ali ja nemam šta da zamerim ovima. Naprotiv. Prvo poluvreme smo delovali pravo, jako. Ako Partizan je igrao dobro, to je zasluga Crvene zvezde i mojih momaka. Plitko smo stajali, svaku drugu loptu smo uzeli. Mislim da su oni oborili rekord u dugim loptama danas. Žao mi je drugog poluvremena, što je bilo seckanja i pauza. Izgubio se ritam. Partizan ono što je napravio, napravio iz naših direktnih grešaka, ali ja sam zadovoljan jer smo nastavili opet da tražimo igru i opet igramo, iako smo u nekim situacijama kardinalno pogrešili, ali nismo izgubili hrabrost i volju da igramo. Nemojte zaboraviti da smo imali Velju, Gavru, Njegu, momke koji su podmladili ovaj tim i na koje sam ja veoma ponosan. Imali smo starije igrače koji su držali to sve pod kontrolom. Imali smo Boaće i Rodu, kojim se ovom prilikom zahvaljujem lično kao čovek, jer su igrali polupovređeni, pod inekcijama, dali sve od sebe, izgurali koliko mogu. I na kraju videli ste, Boaći malo teža povreda, vidjet ćemo koliko i šta. Roda je dao sve od sebe, mislim da je izašao ranije da to ne bi bilo mnogo jako. Idemo dalje. Idemo dalje, ja sam zadovoljen. Ja sam s ovim momcima nekih mesec i po dana, ovo mi je četvrta utakmica. Sava ima godinu dana prednosti ispred mene sa ekipom koja tako reći igra već dugo vremena zajedno. I sigurno da se videla neka razlika od zadnjeg derbija do sada. Ovo je dug proces. Ja neću odustajati od rada. Moji momci me prate, pravi su vukovi, kako sam im rekao danas, i zajedno možemo mnogo toga da napravimo. Hvala. Hvala. Sada možemo preći na vaše pitanja. Samo mala molba da se predstavite i kažete ime redakcije iz koje dolazite. Jelena. Jelena Nedeljković, Informer. Šta vam je sa glasom? Pa dobro, imam problem da... Šta možda mi bude Jelena sa glasom? Znate kako, kada je, hvala Bogu, ova divna publika, ovoliko zvezdinih navijača, nisam mogao da ih preglasam, zbog toga sam izgubio glas i da kažem hvala našim navijačima. To je nestvarno, uživam u svakoj sekundi kada sam na Marakani. Uživam stvarno u svakoj sekundi. Komplimenti, što bi rekli Italijani, našem severu, svim zvezdinim navijačima. Hvala. Rajko, izvoli. Pomenuo sam na najprej stvari sa terenom. Video sam da li ipak, pitao sam gospodina Miloševića, da li mislite da ova publika zasluže ipak bolji fudbal u jednom derbiju, pošto je danas bio derbi? To je tvoja konstatacija. Ja imam drugu viziju, tako da se naše vizije sigurno ne slažu. Malo pre sam objasnio da je to jedan proces stvaranja. Ja sam prezadovoljan kako smo igrali. Rekao sam na početku konferencije da je 0-0 nepovoljan, kako se kaže to, bravo rezultat, tako da opet se zahvaljujem svima koji su došli da bodre zvezdu i da vide ovaj futbol. Jarjene, reci. Pita se Rajko, ali možete samo da ovo pojasnite, Vukanović je dobro tražio dubinu, zašto ste se odlučili za njega, ne Pavkova koji je dao? Dobro, lepo pitanje. Hteo sam da baš zbog toga, da dobijem na dubini i na agresivnosti od Alekse, koji je mnogo dobro ušao u utakmicu, isto kao i Pankov, isto kao i Iva. Baš zbog toga, dobro si to konstatovao i baš zbog toga, zbog agresivnosti, zbog presinga, zbog traženja lopte iza leđa Partizanovih štopera. Falio nam je go, prvo poluvreme, mislim da smo bili
dominantniji, bolji. Partizan se odbio od nas, iskreno. Ne znam šta je Sava rekao za prvo poluvreme, drugo poluvreme, ali ono što sam ja vidio drugo, ajde kažemo, zbog seckanja igre i zbog neefikasnosti. Da. I malo vremena smo igrali pravi fudbal. Zbog toga je tako izgledalo drugo. Opet kažem, Partizan je imao velike šanse iz direktnih naših grešaka. Ali opet treba skupiti hrabrosti i nastaviti da gradiš igru opet tri od pozadi, da se dolazi vezni, iako smo pogrešili kardinalno par puta. To su jedine šanse. Mi smo stvarali, pokušavali, dobro oduzimali druge lopte, bili plitki, izgarali su fenomenalnu utakmicu i to je to. Ne znam šta bi drugo mogao više da vam kažem. Reci. Ako mogu, da li je za Crvenu zvezdu dobro ili loše ako su najmlađi igrači Gavrić i Nikolić najkreativniji? Pa mi smo kao sklop. A da li možeš onda da pogledaš iz drugog ugla koliko rade, na primer, i Duci Jovanča, koliko radi, Gobelja, koliko radi Ben, koliko radi Aleksa, svi oko njih, pozadi odbrana, Milun, Dejenek, Roda, koliko Roda radi i za Gavre, da bi se Gavre osjećao komotno. Koliko njega i Duci urade posla i za Velje, da bi se Velje osjećao komotno. Znači, jesu kreativni, imaju fenomenalan talenat i ja sam baš bio zadovoljan gledajući ih pored moje klupe prvo poluvreme. Ozbiljna kreativnost. Ali, kao ekipa, uvijek neko mora da iskoči. Ja sam zadovoljan ako ti smataš da su oni, i po meni su malkice, oni iskočili prvo poluvreme. Drugo, nisu odustajali. I oni su bili u zahtevu, morali se vraćaju da prati Miletića, Gavra. Imao je Nača, Velja, imao je posle toga Zdjelara. Mislim da su odradili kao ekipa ozbiljan posao. Ništa. Izvoli, Mario. Kako komentariš to što Crvena zvezda već pri poslednje derbi nije postigla gol? Pa evo, ja prvi nisam postigao gol. Krećemo od momenta kada sam ja krenuo sa Crvenom zvezdom. Ne mogu da komentarišem jer nisam sedeo na klupi. Žao mi je kao navijač, a sada kao treneru radit ćemo na efikasnosti. Dali smo dva gola Čukaričkom, dali smo dva gola Vojvodini. Nisam očekivao da ću primiti gol protiv Inđije. Nisam primio gol od tri, da kažemo, druge, treće i četvrte ekipe u našoj ligi, ako ćemo iz te strane da gledamo. Ok, nisam ga dao, ali nisam i primio od prve tri ekipe koje su iza nas. Izvoli, Rajko. Prošle drugoga, treće, četvrtoga, znači tu je Riški, Vojvodina, Slavija, Partizan, sad ne gledaju serija, tako kažem, vaša utakmica, koliko vam sad to olakšava, posao da ekipa dobije ono... Pa, idemo na pobedu i moraju da dobiju. Ne vidim razlog da ne dobijem. Spremit ćemo se opet, kao što sam rekao, i pred Inđiju. Idemo u Šabac, znamo zašto se oni bore i kako se bore, a znamo i kako ćemo mi. Evo danas, od sutra ćemo krenuti polako da spremamo utakmicu. Momci imaju zaslužen dan odmora. Utorak se vraćamo radu, da vidimo ko je kako zdravstveno, da se skupimo i idemo dalje. Da li ima još pitanja? Hvala vam puno i sve najbolje. Koliko nema, hvala vam.